Što se tiče čisto statističkih podataka, tačno je da starije osobe 65 godina, odnosno takozvana lica 65+, spadaju u jednu od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju, i to u svojstvu pešaka i svojstvu bicikliste, mada kod osoba muškog pola se javljaju i u svojstvu vozača putničkih automobila, s obzirom da su oni i u tom nekom periodu nakon 65. godine još uvek radno aktivni i dosta koriste i putnički automobil. Pored tih starijih osoba, druga najugroženija kategorija jesu deca, deca osnovnoškolskog uzrasta, i oni spadaju u veoma osetljivu kategoriju i gde će se u toj oblasti u narednom periodu svakako primenjivati brojne i infrastrukturne i preventivne i edukativne mere kako bi se njihov položaj u saobraćaju unapredio. Što se tiče tih infrastrukturnih radova, mi planiramo da ove godine počnemo na neki način pilot projekat koji tek treba da zaživi u celoj Srbiji, a to je osvetljenje pešačkih prelaza, gde planiramo da posebnim svetiljkama koje su namenjene isključivo za pešačke prelaze, pre svega u zonama škola, osvetljimo pešačke prelaze tako da oni budu vidljivi u odnosu na okruženje, a nakon zona škola bi krenuli i sa lokacijama gde ima dosta pešaka, kao što su tržni centri, sportska igrališta i ostale lokacije gde je ta frekvencija pešaka povećana. U principu to je edukativna radionica gde licencirani predavač drži predavanje osobama starijima od 65 godina, gde je cilj da on ukaže tim licima neke njihove propuste u saobraćaju, šta treba da preduzmu kako bi bili bezbedniji, dakle pre svega da ukaže na njihovo ponašanje, jer smo svedoci da mnogi od njih se na primer u večernjim satima kreću neosvetljeni, pre svega to se tiče biciklista, a takođe što se tiče garderobe, svedoci smo da mnogi nose tamniju odeću bez ikakvih svetlih elemenata na sebi, tako da su praktično neuočljivi za vozače motornih vozila i na neki način predstavljaju opasnost po ostale učesnike u saobraćaju. Dakle, cilj ove edukacije je da se njima skrene pažnje ipak malo više na njihovo ponašanje, jer svako od nas treba da krene od sebe, da svojim ponašanjem i svojim radnjama u saobraćaju ne dovede druge učesnike u opasnu situaciju.